Поздрав си, Мири, аз съм Иги Плеер и добродошли от 360 MLG No Scope, бич! Yeah, дали си видя този пупи? Другари, дали се сетите на почетку ове сезоне съм вам рекал како са нам сви динозавруци на Scorchard мапи нестали? Уствари, сви динозавруци съм едног, уствари то не е ни бил динозаврус, то е било едно яе, тако е, Scorchard Electric Wyvern! Još uvijek ga imam, drugari, i pokušao sam van kamere da prebacim to jaje, ali jaje ne može da se prebaci iz nekog razloga, ali kada se izlegne, onda može, tako da sam to i uradio, otišao sam u Scorchard i izlegao sam Wyverna i ubatio sam ga u Obelixa i vidim jedno jaje i ima da uzmem to jaje. Kada bih postojao samo način da preskočim ovu ogradu, ima da uzmem ovo jaje, da damo ime našem dinosaurusu, tako je, gde je naš dinosaurus, neko je predložio da ga nazovemo Pouki. Zato što je sav bockav i znate, to je totalno prilagodno ime za njega. Da li je to bila reč? Jeste. Pouki! Ima da se zove Pouki! I znate, i više puta mi se desilo samo ovako sa četim jura. AAAA! Gari malo gdje stavioš te bockke! Čoveče, stvarno bi trebalo da krenem da planiram šta ću da kažem pre nego što krenem da snimam epizodu. Tako da idemo kod Obelixa da uzmemo tog Wyverna, električnog Wyverna. Izlegao je se, stavio je, znate, veliki i pun, samo što nema hrane uopšte, tako da čim ga izvarimo moramo da ga nahranimo. Ova ograda je moj najveći... Okej, ne znam šta je to bilo, ova ograda je moj najveći neprijatelj. Pupi, idemo ja ti druže da uzmemo tog Wyverna, da ga izlegnemo! I onda svima da kažu kako smo... Šta nije u redu sa ovom kućom, samo padam negde i klizam se! Svima da kažu kako smo super duper cool i amazing, zato što imamo električnog Wyverna. Gde se nalazi ovdje Obelix? Obelix se nalazi... Da li imamo negdje blizu Obelixa? Nemamo negdje blizu Obelixa! Nalazi se čak ovaj ovamo! Ouu, čeka nas jako dug put, ozbiljno! Ne odbijem da poverujem u to. To jest nije bitno što verujem, bitno da je tamo ovaj Obelix. Okej! Okej, pupi, tamo! I pazi na staminu, moramo da stignemo tamo u jednom komadu! Obratite pažnju sada, sada naši neprijatelji sigurno vrebaju iza svakih uglova i žbunja žele da nas sabotiraju! Pod neprijateljem mislim na Dodoe! Pogledajte ono tamo! Znam liči da je, znate, neki drugi dinosaurus, ali to je u stvari Dodo maskiran u drugog dinosaurusa. Oh, please! Ja ne znam da li će ovo uspjeti. Ali se iskreno nadam da hoće. Oh, bogovi jarka! Počujte moj glas! Ej, miram, pokušavam ovdje da pričam sa većim silama, znaš? Oh, bogovi jarka! Ako ste gori, ako me čujete, počujte moj glas! I vratite mi moga električnog Wyverna! Zaslužio sam, bre, prokletstvo! Zaslužio sam! Prošto sam sve prošao! Okej. To je bila čuvena molitva, sad treba da kliknemo ovde. I... Ovde valjda... Evo ga! Ne, nije to on. Ark Data. Gde mi je Wyvern? Evo ga Wyvern dole! Download creature! Oh, yes! Yes! Ima da vide Dodo i sad! Da li se krijete tu negde možda, tako je? Sada ih sigurno nema, pogledajte ga drugari, vidite krvav je i dalje. Jer nije imalo hrane za njega uopšte tamo, imalo je mleko samo. Oh, wow, wow, wow! Okej, počinjem da budem malo paranoičan. I dva pupa već, to je najveća sreća, tri pupa. To je, znate, najveća sreća koju bogovi jarka mogu da vam daju, tri pupa. Ti pupi, prati me. Da li me pratiš? Da, prati me. I ti, bre, električni veliki zmaju, Wyverne, drugari, treba nam ime za njega. Yeah, tako je, tako je, imaš jako čudan jezik, svi to znamo. E, problem je što je on u suštini jako slab. Znam, teško je da poverujete, ima i levele. Gledajte, nema ništa, moramo da ga nahranimo što je pre. Jako je slab, jer samo što je poraso. U redu, pupi, skloni se, pokušavam ovdje da uzletim. U redu, pupi, znaš, ja te mnogo volim, ali ako mi ponovo blokiraš put, ima da te spremim za večeru. U redu, Wyvern, ajde idemo. Ovaj bi trebao da me prati, da. Aha, da li će sada da me stigneš, ti glupa mala ptico? Šalim ti, dalje te mnogo volim. Ti si moja najmiljenija ptica. To nije istina, uopšte te ne volim. Da vidimo, ima napad one. Yeah! Fuck you! Primitivna stvorenja, u redu. Piši gore, piši gore. Moramo da se čekamo ovog našeg... Ovu glupu pticu jednu koja je jako spora. Tako je svetu, Iggy Plair je imao još jednog kecu u rukavu. Ili ti bolje rečeno električnog zmaja. Koji je poprilično jak, u stvari još uvek nije jak, ali ima da bude jak. Ima da otiremo i da ubijemo 5 Dodoa. Gde je nastao Pupi? Pupi! Vratili smo se nazad u bazu, tako je! Plašite me se svi! Yes! Osjećam se tako moćno iz nekog razloga. Totalno ne znam zašto se osjećam moćno. Miran! Moraš da budeš miran i da te ostavim ovamo kod mene na krov.
jer si jako mali. I da ti kažem, pomalo si jukusan i poprilično sam gladan. Tako je, sleti i ovde. Inače, u današnjoj epizodi idemo da prepitomimo slepog miša. E, on je malo teži za prepitomljavanje i znam da je pasiv tame. Otišao sam bio u staroj bazi tamo i napravio sam bug repellent jer nam se tamo nalaze one voćkice, povrće u stvari. Tako da idemo od slepog miša da prepitomimo i želim da uzmem hranu. Ali je nemam. Dap, nemam je. Moramo da nahranimo zmaja u stvari. Da zatvorim ova vrata jer kao što znate pa je patak poprilično nije normalan. Ne, ne, nisam za tebe mislio. Jesam, na njega sam mislio. Balavi ima puno hrane. Balavi! Gde si, druže? Ti biter, evo si. O, pogledajte ovaj rep koliko je veliki samo. Oh my god, ti imaš stvarno puno stvari. Daj mi sve to. Dobar, ne baš sve. I to, i to, i to. Super, i moram da ga nahranim. Pogledaj koliki je, ima mnogo puno da jede. Nema hrana uopšte. Ima mene da ubije. Inače, hteo sam da vam kažem jednu stvar. Ponekad se desi da developeri ubaci dinosaurusa na jednoj mapi samo, kao na primjer Scorched Earth, ali nas ništa ne sprečava da idemo na tu mapu, pripitomimo ga i donesemo ga ovde. Tako da znajte da je veoma moguće tako nešto da se desi u buduće. Ako bude dinosaurus ubačen samo tamo, da idemo da ga zveknemo jedno desetinak puta i da ga donesemo ovde kod nas. Kako je samo drugari lepo, pogledajte vi to oko. Pogledajte oko. Okej, idem da se spremim jer želim da prepitomim slepog miša. Okej, Balavi, ja i ti smo poznati duima da rešimo ovo iz prve kao i uvek što radimo. Jer ima da krenemo da bežimo kao kukavice neke jer nas nije sremota da to uradimo. Evo nas na ostrvu, sada bi samo trebalo pećinu da nađemo i ona se nalazi ispod nas ovde. Da, ovde se nalazi, imamo par škorpije, da ima njih da ubijemo. Da nam ne bi smetale, ha ha! Da li ste videli taj skok? Totalno je bio neplaniran, nisam teo uopšte tu raskočim. Ajde, umri glupo škorpio, nemoj mi smetaš, nemam vreme za tebe, koji si level? 64. Ti si sramota! Za celu tvoju rasu, svi vi ste ovde sramota za vaše rase tamo! Okej, samo lagano ovde. Ovde zna da bude jako, jako hladno. Tako da moramo, znate, da budemo brži. Da stajemo ovde, Balavi, peace out, druže! Jao, da li sam stavio, nisam stavio. Jao, nisam stavio, znate, flashlight, ne vidim gde idem. Iz nekog razloga, o! O! Uneredio sam se, čim sam čuo nešto, to je vodopad. Iz nekog razloga ovde nema slepi miševi. Nic su ovde. Idem u drugu pećinu. Trebalo je da su popravili spavnovanje mobova u pećinama, ali izgleda da nisu. Stvari ima da otiramo u još jednu pećinu, jer stvarno želim da prepitomim slepog miša, nikad ga nisam prepitomio. Sedi ovde, druže, morat ću da idem sa Vajvrina! Da idemo u onu pećinu tamo koja se nalazi pored vulkana. Okej, imamo par dinosaurusa ovde koje moramo da eliminišemo. Ima da ih spržimo! Kako je ovo moćno? Samo je teško da se upravlja njime. Okej, drugar, sedi ovde, evo ti imaš level up. Idi u health. Nema negde da si odleteo, samo trenutak. Ima ovo da uradi. Samo smireno. Trebalo bi da smo očistili sve loše dinosauruse. Brzo se vraćam, nema nigde da ideš. Da vidim da li su se samo mobovi spavnovali. Mobovi, brzo, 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 brzo. Oh, fuck! Možda je bilo brže nego što smo trebali da idemo. Ovde sad na dole. Pisalo je u update-u da su popravili ovo. Nope, developer još uvijek nisu popravili ovo sa mobovima u pećinama. Moram brzo da se vratim pre nego što mi električni Vajvrin ne stane negde. Čekaj me! U redu, sve u redu, sve u redu. Malo sam uspaničan jer znaš što ne želim da ti izgubim. Tako je, super. Ajde, palimo odavde. O, lagano, lagano, Vivi. Tako je. Inače, dao sam mu privremeno ime, zove se Vivi. Nego ovaj ovde, Brontosaurus nešto pokušava da uradi. Kao da pokušava da dođe kod nas, ali ovaj kamen ga sprečava. Što je u stvari jako dobro. Pošto, znate, slepi miša nije tu, developeri su zeznuli stvar kao i uvek. Okej, idemo da napravimo pivo. Jer to je rešenje za sve probleme. Kada pokušate nešto da uradite i ne možete, napravite pivo. Tako da idemo da napravimo pivo. Ono se pravi i ovde. Jako sam slab sa resursima inače. Structures, cooking, beer. Fali nam metal ingot. Da, metal ingot i drvo nam samo fali. To nije problem. Naš alkohol je se napravio. U stvari još uvijek se nije napravio, ali znate, dobar deo je rešen već. Gde želimo da pravimo alkohol, drugari? Gde želimo da ga pravimo? Ovo je najuzbudljiviji trenutak u mom životu. Možemo da pravimo alkohol, šta kažete ovde, a? Znate, da koji god da dođe, može da vidi. Da se hvalimo. Šta nam treba? Treba nam touch. Treba nam 40 touch. Znači ima da stavimo 80. U stvari ima da stavimo koliko možemo. I zatim nam trebaju bobice, trebaju nam puno bobice, 50 za jednu čašu. Naš poj je imao bobice. I naš poj je imao bobice, to sam htio da kažem. Treba nam voda. Trebamo vodu da mu ubacimo.
Како тоа да урадим? Уредо, имам идеја како бих могол да урадим. Ако ставим овако... Да, и сад би требало да е... Да, имам идеја, супер! Само требам овако да наточим. И сада би само требало да сачекамо да се знате пиво направи, а умеѓу времену морамо да направимо бунар да спроведемо воду негде. Руфи! Шта радиш ту глупа кокошка, немој да мислиш да сам забравио на тебе! Гледам те сваки дан, спавам со отвореним оком! Ставимо овако овде и овде га повежемо. И дали овде сад има, знате, требало би сада да вода има овде, зашто нема вода? Све е повезано како треба. Јест, има вода, супер! Сада, знате, сад само требамо да спроведемо воду у неком правцу. Овако овде и требало би да сам направио, јап, јесам, и ставим овако овде. И ево воде, другари! Знате, ние као да нисме имали воду веќе до сада, али погледајте! Како сам само добар архитекта, другари! Овај дизајн е невероватан! Оу мај гад, може да успем да спроведем воду чак до овде, јес! Треба ми још една ова, право! О, то би било тако добро да успем. И сада ставим овако овде. И успели смо! Спровели смо воду чак до овде! То е тако кул! Управо сам прочитал да е потребно и до 6 сати да се направи само една чаша пива. Тако да идемо у мочвару да припитомимо жабу! Тако е, желим жабу да припитомим, знате, занемарите ову маглу и апокалипсу света. Желим жабу затоа што тотално иде... Оу! Затоа што, знате, тотално иде овде, у наши лагуни, водена е... Окей, тоа е тотално биоцијан опис, просто желим жабу да припитомим. И знате шта? Имара е припитомим! Знате, овде право се налази спред нас мочвара и имамо овој баг репелент. Дали жаба може да се подигне сад гентивиса? Да, мислим да може, да, требало би да може. Да, има да мислим да може, имамо овој баг репелент што има да нам помогне, знате, да колико толико заобиѓемо други опасне... Животиње кој се таму налази, јер их има јако пуно, зграбимо жабу, бацимо ја у затвор и онда ја припитомимо и пуштимо ја у лагуну да се шета, јер тако ги плеја ради ствари овде. Ако знате којим случајем жаба просто је избачена из игрици, јер овој мој дан изгледа. О, игрици, ти ме баш мрзиш, па знаш, барем немој да буде толико очигледно, јер магла плюс мочвара еднако GET THE FUCK OUT ОДАТЛЕ! Оп, имам овде едног опасног динасауруса, за толико га видим. Склонени се од нега мутирани додо looking motherfucker. Само лагано пупи свети овде. Дали можемо даде да видимо неку жабу? Јер погледајте какав е ово дим тамо. Страшни ствари. Има еден диносаурус кој е веома сличен крокодилу. Јеп, пао е мрак. Да, одавде, оп, ено тамо има нешто. Да, тоа е најверојатније тај крокодил кој е јако опасан. За сад не видим ништа. О, ево га и овде еден. Они су јако, јако опасни, јер могу да скочи да вас скину са ваш маунт. Жабу за сад нисам видо. И видите ког сам нашао, тој е жаба, изашла из мочваре. Али еднога таму и крокодил. Јапи, видо нас је! Морамо да идемо. Јесу, хватели смо је. На време, погледите, почео је да нас јури. Ха! Fuck you! Врати се кад ти и твоја раса развијете крила, бичи му и научите како да летите. Јес, имамо наш тег фрог и ја! Идемо да га бацим у затвор. Као што радимо са свим диносаурусима. Да видимо како се наш затвор држи, дали може да задржи едну малу жабу, тој се чак мало и римовало. Пупи слети овде, тако седи ту. Овај бронтосаурус ми е јако чудан. Као да жели да види шта се решава у наш затвор. Еј! Гледај своја посла тамо, знаш? Немој штуцино и шта го да видиш? Немој некојам да си реко. Ова су топ секрет CIA бијат, шијат ствари. Ото, тој е репу, чинило би се да има тамо неки диносаурус. Де си, друже? Јао, ево га, ту е да извадим ово пушку, али овај бронтосаурус ме стварно плаши. Окей, окей, друже, време да спавкаш! Дали може да ме лизне од оздо? Јер жабе то раде, видите! Нисам перверзан, веќе то раде! Сви су на пасив, сви окей? Окей, окей, окей. Има да го борим, немате бриге. Не знам кој е левел, требало би да е мањи. Гледај своја посла. Unconscious, спал је! Кој е левел? Левел 16! Јао, нема везе! Еј, дали јереш месо можда? Једе месо 50%! Озбилино 50%, 16 левел и жаба е тако да знате. Фроги је се припитомио и бацио сам го доле у лагуну. Да га видимо, погледайте га колико је стречан. Ево овде је. Знам да се тешко види, иди на, где ти је Enable Wandering? Тако је, иди шетај се тамо. Шетај се! Рекох, шетај се! Можда се мога уплашили. О, оде! Погледајте га, сам је стречан. Да, видите, ја нисам размишљао о томе да он скаче и да скроз може да прескочи ограду. Е, другар, мораш да на Disable Wandering, шта да ти радим? Има да прескочиш ограду, дођи вам у воду. Па Зузу, дођи овде да му правиш друштво, тако је, седите ви ту и дружите се! Другари, оставите лайк за Вајверина и поделите овај снимак за Фроги да Фрога, а за Руфија! Немојте ништа да урадите, јер тако кошка је скроз бескориста. Видимо се у следећој епизоди, ћао!